Jiu-jitsu u kućnim uslovima broj 4. Danas radimo vežbu hip in. Izgleda ovako. Znači, krećemo u situaciji kao kad radimo hip escape. Znači, nameštam se kao da krenem hip escape, ukujemo nazad. Međutim, hip in, znači, ublačim kukove unutra. Idem ispod protivnika, idem u suprotnu sferu, tj. Idemo napred. Znači, šta radim? Umesto se krećem unazad, ova noga što mi služi, stanem i ubacim kuk ovde. Znači, izgleda ovako. Krenem lagano, namestim se na stranu i krenem. Pa se vrati, pa opet. Znači tu sam, idem lagano. Pa opet. Vrlo jednostavno, znači suprotno je hip escape-a, hip in. Ubacujem kukove unutra i nameštam protivnika za svipa ili radim eventualno escape. Znači samo još jednom, kad se namestim, okrem se, nožni prsti i krenemo lagano. Ubacim kuk. Za danas toliko. Jiu-jitsu u kućnim uslovima broj 4. Respekt.